Nastavljamo dnevnik. O ostalim temama za sve osmake bit će dovoljno mesta u novopazarskim srednjim školama. Deca i njihovi roditelji treba da upisuju želje u skladu sa ostvarenim bodovima, kako učenici ne bi ostali neraspoređeni. Osnovnu školu ove godine završit će 1471 učenik. Za sve njiha i ostale osmake iz okolnih gradova imaće mesta u srednjim školama u Novom Pazaru. Načelnik školske uprave Mensur Memić kaže da je najbitnije da roditelji vode računa koje želje deca upisuju. Znači, ima sigurno mesta i ovom poručujem poruku roditeljima i učenicima da se ne brinu, sigurno će biti svi upisani u prvi razred srednje škole. E sad zavisi od njihovog uspeha sa male mature, kako će završiti, zavisi od njihovog angažovanja u šestom, sedmom i osmom razredu, kakav budu uspeh završili i sa tim bodovi sve će se to da se sabere i na kraju će ukupan broj bodova odlučiti da li će oni baš željenu smeru pisati, a ti željeni smerova mogu da pišu 12. Tako da je na roditeljima da pomognu svojoj deci da se odluče, tu su i razredne starešine, tako da nema razloga da brinu, bit će sigurno svi upisani. Najveće interesovanje učenika u Novom Pazaru je za tri srednje škole. Medicinska škola, ekonomska i gimnazija. I to mi ovde nazivamo kao eto, te tri popularne škole, a ove druge. Ja ne bi tražio od roditelja da učenik, i to da kažem, ako nema 50 bodova, ne može da upiše četvrogodišnju školu. Znači, ne bi tražio da je tolika potražnja medicinska kao i da ide redosled ekonomska gimnazija, nego bi niko bolje ne poznaje svoje dete nego sam roditelj i neka vidi da realno neka se gleda sa celom familijom, da li njihovo dete zaslužuje da toliko željeno traži i da se razočara. Znači, realno je to negde ispod 92 ili 3 boda do sada je bila da srednja medicinska škola ne može da se upiše. Osmaci ove godine će završiti školu 30. maja, a od 14. do 16. juna polagaće završne testove.